25 načina za poboljšavanje života kreativnom vizualizacijom. Svaki čovek treba da gradi život tako da se u nekom budućem času stvarnost i snovi sretnu. Viktor Igo Kreativna vizualizacija se može koristiti na mnogo različitih načina. Ljudje koriste da stvore poslovne imperije kao i da osvoje zlatne olimpijske medalje. Najčešća jadikovka koju sam imao priliku da čujem jeste da su ti ljudi posebni i da bi sve jedno ostvarili svoje ciljeve s kreativnom vizualizacijom ili bez nje. Nije moguće odgovoriti na to jer neki ljudi kao da su predodređeni za uspeh, kao da ih vodi nekakva sila unutar njih. Većina ljudi, srećom rekao bih, nema taj stalni poriv da postiže velike ciljeve. Šta više od ljudi koji postižu velike ciljeve, Većinu ne vodi nikakva sila. Oni moraju da postave visoke ciljeve pred sebe, a onda da rade na tome da ih ostvare. Kako bi olakšali sebi taj put, oni koriste svako moguće sredstvo koji može pomoći, a kreativna vizualizacija može da bude jedno od najkorisnijih. Kreativna vizualizacija međutim ne služi samo za postizanje velikih ciljeva, Ona se može koristiti za ostvarivanje bilo koje namere ili želje. Makoliko vaše ciljevi bili skromni ili plemeniti, kreativna vizualizacija će vam pomoći da ih ostvarite. Sledi 25 načina na koje možete koristiti kreativnu vizualizaciju kako biste poboljšali svoj život. Razvijanje veština Nedavno mi je pukla guma na automobilu i morao sam da je zamenim. Trebalo mi je 15 minuta da to uradim. Ubrzo potom sam odvezao automobil u servis i tamo video mladog mehaničara kako menja gumu. Trebalo mu je 3-4 minuta za posao za koje je meni trebalo pet puta više vremena. Doduše, on je to radio u garaži i imao je na raspolaganju mnogo više alata, ali svejedno obavljao je posao mnogo efikasnije i mnogo brže nego ja, zato što je razvio majstorsku veštinu, gde bih se ja zapetljao i gunđao on je završavao posao, zato što ga je obavio nekoliko stotina puta pre toga i tačno je znao šta treba da radi. Steve Beckley, britanski šampion u bacanju koplja, učestvovao je u jednom eksperimentu na Univerzitetu Loughborough. Formirane su tri grupe koje su imale po 10 minuta da sastave 32 šrafa, matice i gumice. Pre početka eksperimenta jednoj grupi je dozvoljeno da 10 minuta vežba sklapanje. Druga grupa je provela 10 minuta vizualizujući zadatak, a treća grupa nije ništa radila. Kada se eksperiment okončao, prva grupa je sklopila 32 kompleta, druga grupa je sklopila 30, a treća grupa je sastavila samo 22. Taj eksperiment jasno pokazuje da možete razviti svoje veštine u svakoj oblasti tako što ćete provoditi vreme vizualizujući proces. U pomenutom eksperimentu Vizualizatori su postigli gotovo jednako dobar rezultat kao ljudi koji su prethodno vežbali. A obe grupe su bile daleko ispred treće koja nije ništa činila. Među afirmacijama koje možete koristiti kao pomoć u tom procesu mogu se naći sledeće dve: Ja sam talentovana, vešta, kompetentna osoba. Neprestano unapređujem svoje veštine. Razvijanje talenata možete koristiti vizualizaciju da razvijete veštinu u bilo kojoj oblasti. Ja sam beznadežno nevešta osoba, ali naučio sam da obavljam mnoge kućne poslove. Koristio sam kreativnu vizualizaciju kako bih razvio određeni stepen veštine u toj oblasti. Ukoliko je moguće koristiti vizualizaciju za razvijenje veština kojima niste prirodno skloni, zamislite samo kakav neverovatan progres možete postići koristeći vizualizaciju da razvijete svoj talent. Uspešni sportisti koriste vizualizaciju da razviju svoj talenat u različitim sportovima. Iste metode mogu se koristiti za razvijanje bilo kog drugog talenta. Davne 1915. godine Edwin Hughes je govorio pijanistima da vizualizuju sebe kako sviraju komade koje uče. Oni moraju svakoga dana izdvojiti određeno vreme da vežbaju bez instrumenta, napisao je, bilo da to čine tokom popodnevne šetnje ili zavaljeni u stolicu u tišini zatvorenih očiju i moraju biti spremni da mentalno prođu kroz naučenu kompoziciju sa jednako malo oklevanja kao kad sednu ispred instrumenta. Zapravo, trebalo bi koristiti svaku priliku za tu mentalnu vežbu, jer pjanista koji nastupa pred publikom mora stalno živeti sa svojim komadima. On ih mora poznavati, a ne samo zapamtiti. Oni moraju postati deo njega. Pokojni Glenn Gould bio je jedan od najvećih pijanista 20. veka. Pratila ga je reputacija da može s lakoćom da svira i najzahtevnija dela. Činio bi to tako što bi zatvorio oči i zamišljao kako stoji na drugom kraju prostorije i gleda sebe kako svira. Vizualizujući sebe Kako komade svira savršeno u svom umu, mogao je da ih svira na isti način u stvarnom životu. To deluje na svaki talenat, a ne samo na sviranje klavira. Ukoliko posedujete neki dar, moći ćete brže da ga razvijate i da postignete mnogo, mnogo više ako koristite tehnike kreativne vizualizacije. Predložene afirmacije koje pomažu tom procesu uključuju i ja sam kreativna talentovana i inspirativna osoba i moj talent na polju date oblasti neprestano se unapređuje. Pospešivanje kreativnosti Svako je kreativan. Kad god vam se rodi misao, vi stvarate nešto. Sve ideje imaju svoj početak u mašti. Kreativna vizualizacija koristi potencijal vaše imaginacije da u vašem životu stvori sve što želite – Samim tim, kreativna vizualizacija je izuzetno koristan i praktičan način da razvijete svoju kreativnost. Albert Einstein je zapisao da je teoriju relativiteta otkrio dok je vizualizovao sebe kako jaše na zraku svetlosti. Britanski vajar Henry Moore zapisao je da skulptor mentalno vizualizuje složene oblike iz svog okruženja, dok gleda jednu stranu objekta, on zna kako izgleda druga, On se identifikuje sa težišnom tačkom, s masom, s težinom objekta. On razume njegovu zapreminu kao i prostor koji oblik zauzima u praznini. Izuzetno nadareni ljudi vizualizuju automatski, ali to se takođe može činiti i svesno. 60. godina prošlog veka dr. Alex Osborn je razvio tehniku zvanu primenjena imaginacija. Njegova osnovna ideja je bila da treba da pustimo maštu da slobodno luta i donese nam što više ideja, ne prekidajući proces da bismo procenjivali bilo koju od njih. Kada se taj proces završi, ideje se ponovo razmatraju i pažljivo ocenjuju. Privremeno obustavljeno prosuđivanje drastično povećava broj ideja koje se stvaraju u vašem umu. Razvijanje pozitivnih očekivanja je efikasan pristup povećanju kreativnosti pomoću kreativne vizualizacije. Opustite se i dozvolite svojim mislima da slobodno lutaju, uvereni da će to proizvesti mnoštvo mogućnosti od kojih će neki biti upravo ono što želite. Pustite da slike i zamisli dolaze i odlaze bez vašeg svesnog uplitanja. Nema razloga da brinete da se nećete sećati svega što se događa, pošto ćete moći sve da prizovete ponovo. Kada osetite da ste spremni, Udahnite duboko i izbrojite u sebi do pet. Otvorite oči i uživajte u poletu i uzbuđenju u svom umu. Kada budete spremni, preispitajte sve ideje koje su vam se ukazale tokom vizualizacije. Možda nećete postići željeni ishod već u prvoj vizualizaciji. Obično kreativnim idejama treba određeni period sazrevanja pre nego što se razviju u vašem umu stoga često dobre ideje dobijate kada ih najmanje očekujete. Pablo Picasso je bio svestan važnosti inkubacionog perioda tokom kojeg ideje sazrevaju. U filmu Misterija Picasso rekao je Bilo bi veoma zanimljivo fotografski beležiti ne faze razvoja slike, već njene metamorfoze. Mogao bi se uočiti pravac kretanja misli na putu do kristalizacije sna. Redovne afirmacije će pospešiti kreativni proces. Dobri primjeri su kreativne ideje mi se stalno javljaju i doživljavam uzbudljive uvide svakog dana. Izlaženje na kraj sa teškim osobama Pre mnogo godina proveo sam nekoliko meseci radići u skladištu. Posao je bio dosadan, ali ono što ga je činilo izrazito neprijatnim bila je žena koja je vodila kancelariju. Nemam pojma šta se događalo u njenom životu, ali nesumnjivo je osjećala veliko zadovoljstvo u tome da bude što neprijatnija i grublja prema podređenima, što su bili gotovo svi u skladištu. Bio sam zapanjen pošto nikada ranije nisam sreo toliko nepristojnu osobu. Svakoga dana, Ujutro i na pauzi za čaj, ostatak osoblja je smišljao kako da je napakosti, pošto su želeli da je vrate milo za drago. Koliko znam, nijedna od tih ideja nije se nikada ostvarila, iako mislim da bi bilo zanimljivo doskočiti joj. Pre odlaska na spavanje, vizualizovao sam sebe kako sutradan radimo u skladištu. Stvarao sam sliku te žene kako me pozdravlja sa osmihom na licu. Zamišljao sam kako razgovaram sa njom i kako se čak zajedno smemo nekoj šali. Činio sam to cele nedelje pre nego što se išta dogodilo. Jednog jutra, ubrzo posle jutarnjeg čaja, pozvala me u svoju kancelariju. Rekla da me je posmatrala i da je impresionirana mojim radom. Nakon toga, postavila me je da upravljam jednim od odeljenja u skladištu to neplaćeno unapređenje nije mi ništa značilo jer nisam nameravao da ostanem na tom poslu, ali bio sam uzbuđen jer su moje vizualizacije urodile plodom. Nastavio sam sa vizualizacijama i otprilike nedelju dana kasnije ona je počela da dolaze u skladište samo da bi porazgovarala sa mnom. Nedugo potom smo počeli da razmenjujemo šale. Imao sam slično iskustvo sa ženom koja radi u pošti u mom kraju. Izgleda da joj je bilo neprijatno da radi sa ljudima i uvijek je bila mrzovoljna i gruba prema mušterijama. Odlučio sam da ću je navesti da se smeje. Počeo sam da se ponašam posebno prijetno prema njoj. Međutim, to nije imalo nikakvog efekta. Poslao sam joj božićnu čestitku poštom, misleći kako bi to moglo da je prija. Nije ni primetila. Najzad, počeo sam da vizualizujem sebe kako ulazim u poštu. Unutra bi bio uobičajeni red – Ta žena bi podigla glavu uslužujući mušteriju, ugledala bi me i pozdravila bi me sa osmehom. Rekao sam nekim ljudima čime se bavim i svi su mi rekli da je to potpuno gubljenje vremena. Ta žena uživa u svom nezadovoljstvu i ja sigurno neću živeti dovoljno dugo da je vidim kako se smeje. Drago mi je da kažem da nisu bili u pravu. Moja vizualizacija je delovala. Nakon što sam je dve godine vizualizovao kako se smeje, jednog dana me je toplo pozdravila. Sada uživam u kratkim i ljubaznim razgovorima kad god dođem u poštu. Još čekam da vidim njen osmeh upućen nekom drugom, ali meni se osmehne kad god se pojavim. Smatram da je vizualizovanje pozitivnog ishoda veoma korisno kada se suočavamo sa negativnim ljudima. Kao i kod većine ljudi, moja prva reakcija na suočavanje sa grubostima i neprijatnostima jeste da vratim milo za drago. Međutim, to nikome ne koristi i shvatio sam da mnogo bolje rezultate daje malo ljubaznosti i razumevanja u kombinaciji sa vizualizacijom. Probajte to i sami kada sledeći put budete morali da se suočite sa neprijatnom osobom i vidjet ćete koliko će prijatnija situacija postati. Među afirmacijama koje mogu pomoći su Ja sam smirena osoba i kontrolišem svaku situaciju. I Neprestano izražavam ljubav svima. Odnos sa šefom. Smatram da sam strpljiva osoba sa kojom se može komunicirati, ali u dve situacije u mom životu svom šefu sam skresao sve u lice. U oba slučaja sam potom dao otkaz. U ovo vreme ekonomske krize to nije najbolji način da izađete na kraj sa neprijatnim šefovima. Mnogo pametniji izbor je da vizualizujete sebe i svog šefa u nekoj prošloj situaciji za koju smatrate da je bila neprijatna. Vizualizujte sebe kako bez muke izlazite na kraj sa takvom situacijom. Zamislite svog šefa kako vas pohvaljuje zbog dobrog rada i preduzimljivosti. Vizualizujte što više različitih scenarija. Možda ćete ponavljati neke teške situacije iz prošlosti, ali u vašoj reinterpretaciji postavite stvari onako kako biste želeli da izgledaju. Osjetit ćete brojne dobrobiti od takvih vizualizacija. Verovatno ćete videti svog šefa iz drugog ugla i razviti više razumevanja za probleme sa kojima se on ili ona sreće. Promenit će se vaš pristup šefu i to će stvoriti mnogo harmoničnije radno okruženje. Između ostalih preporučujem afirmacije mogu da sagledam stvari iz ugla druge osobe I mogu da razumem tuđe probleme i da se saglasim sa svakim. Suočavanje sa neprijatnim situacijama iz prošlosti. Svi mi imamo uspomene na neprijatne situacije ili one u kojima smo se loše snašli. S obzirom na to da povodom tih situacija više ništa ne možete da učinite, gubljanje je vremena da neprestano kinjite sebe zbog njih. Razmišljanje poput kako sam mogao da ispadnem tako glup, ne donosi nikakvo dobro i s vremenom postaje negativna vizualizacija. Srećom, možemo koristiti kreativnu vizualizaciju da eliminišemo te probleme. Opustite se i oslobodite negativno iskustvo u svojim mislima. Pokušajte da zamislite scenu što tačnije. Dok to činite, možda ćete steći uvid u to zašto ste se ponašali na određeni način. Možda ćete primere radi shvatiti da ste imali samo četiri godine u tom trenutku i da je vaše ponašanje, iako ne dobro, verovatno bilo u skladu sa tim uzrastom. Nakon toga u svom umu stvorite imaginarnu scenu u kojoj razgovarate sa nekim koji je prisustvovao datoj situaciji. Izvinite se toj osobi i saslušajte šta ima da vam kaže. Ponovite to sa svakim koji je učestvovao u toj situaciji. Najzad, vizualizujte situaciju ponovo i odlučno je kažite zbogom. Ta situacija sada pripada samo prošlosti. Vi ste učinili sve što ste mogli da razrešite situaciju i nema razloga da se dalje bavite tim problemom. Tri puta duboko udahnite i izdahnite, a potom otvorite oči. Ponovite ovu vežbu koliko god puta treba, sve dok ne budete smatrali da je problem rešen. Preporučujem afirmacije ne osvrćem se prema prošlosti i živim u sadašnjem trenutku i izlačim najbolje iz svakog dana. Suočavanje sa neprijatnim situacijama u budućnosti. Skloni smo da stvari zamišljamo gorima nego što su ikada u stvarnom životu. Ukoliko ste svesni neprijatne situacije sa kojim ćete se suočiti u bliskoj budućnosti, možete koristiti kreativnu vizualizaciju da se oslobodite briga i strahova u vezi sa tom situacijom. Opustite se i razmišljajte o nastupajućem događaju. Na skali od 1 do 10 ocenite nivo straha koji osjećate. Kada završite s brojevima, mislite na neku bezbednu, opuštajuću, mirnu i prijatnu scenu iz svoje prošlosti. Ponovo vizualizujte predstojeći događaj, ali ovog puta gledajte sebe kako rukovodite situacijom na smireni, samouveren način – Ponovo ocenite nivo straha koji osjećate. Nastavite da se premeštate iz mirne scene u tu koja izaziva brigu, sve dok strah koji osjećate u svom telu i umu ne svedete na beznačajnu meru. Nastavite da redovno vizualizujete sebe kako se suočavate sa situacijom onako kako želite, sve dok se događaj ne odigra. Među predloženim afirmacijama su Ja živim u sadašnjosti moja budućnost je svetla i imam snagu koja mi treba da izađem na kraj sa svakom situacijom. Suočavanje sa predloženom promenom. Većina ljudi mrzi promenu. Radije bi nastavili da se ponašaju kao i do sada, nego prihvatili rizik koji bi mogao da poboljša kvalitet njihovog života. To što ste kupili ovu knjigu pokazuje da ste rešili da poboljšate svoj život i da niste prestravljeni zbog mogućih promena. Ipak, postoja će trenuci kada nećete znati šta da preduzmete u vezi sa određenim pitanjem. Srećom, postoji tehnika kreativne vizualizacije po imenu dvostruko projektovanje koje će vam pomoći da procenite vrednost promene i napravite pravi izbor. Opustite se i vizualizujte kako će izgledati vaš život u bliskoj budućnosti ukoliko ne unesete predloženu promenu. Kada to budete jasno vizualizovali, Napustite tu scenu, a potom vizualizujte kako bi izgledala vaša budućnost pošto unesete promenu. Jasno osjetite prednosti unete promene. Uverite se u moguće mane takvog izbora. Vratite se na prvi scenario i proverite prednosti i mane ne promene. Premestite se s jedne scene na drugu nekoliko puta kako biste u umu razbistrili oba scenarija. Na kraju vizualizujte sebe kako na bezbednom i udobnom mestu procenjujete prednosti i mane u oba slučaja. Možda ćete poželjeti da napravite spisak argumenta za svaki izbor i protiv njega. Kada odlučite, vratite se na izabrani scenario i vizualizujte ga još jednom. Uradite to i sa drugim scenarijom, a potom se vratite na izabrani. Zapitajte se da li ste doneli pravu odluku I pogledajte kako vaše telo reaguje. Kada osetite da ste spremni, otvorite oči. Ukoliko vam ova vežba ne pomogne da razjasnite situaciju, nastavite da je izvodite sve dok jedna od dve mogućnosti sasvim ne nadvlada drugu. Naravno, povremeno ćete se suočiti sa promenama koje morate prihvatiti, ma kakve vaše želje bile. Tada pogledajte oba scenarija na opisani način ali se fokusirajte na dobrobiti pravljanja promene, odnosno na mane ne prihvatanja promene. Među preporučenim afirmacijama su pozdravljam promenu i život mi pruža neograničene mogućnosti. Postizanje željenog ishoda Možete koristiti kreativnu vizualizaciju za bilo koju situaciju koja ima više mogućih ishoda. Odlučite koji ishod će biti najkorisniji za sve umešane osobe, a potom isprobajte svoju odluku putem kreativne vizualizacije koliko god puta možete. Preporučene afirmacije su uživam u otkrivanju pozitivnih ishoda i svima želim uspeh. Jedan stari čovek koga sam upoznao na jednoj radionici rekao mi je da je koristio vizualizaciju da održi kontakt sa svoja dva unuka – Četiri godine ih je svake subote posmatrao tim putem. Nekada su oni dolazili kod njega gde ih je podučavao stolarstvu. Nekada ih je vodio u bioskop ili na utakmicu. Bio je u penziji i provodio je celu nedelju radujući se suboti. To su osjećali i njegovi unuci. Ta rutina se nastavila i pošto se brak njegovog sina raspao, a njegov sin napustio svoj dom. Kada se to dogodilo, Dečaci i njihova majka su se suočili sa finansijskim problemima, a deda im je pomagao kupujući im povremeno namirnici garderobu. Jednog dana njihova majka mu je rekla da im nedostaje novca i da, ukoliko želi da nastavi da viđa svoje unuke, mora da joj plati 100 dolara prilikom svake posete. Starac to nije mogao da priušti sebi. Obrati se onda svom sinu, rekla je, reci mu da šalje više novca. On je pozvao svog sina i saslušao njegovu stranu priče. Ona mi ogulila kožu s leđa, rekao mu je. Od mene više neće dobiti ni paru. Kada je sledeći subot otišao po svoje unuke, Snaja je od njega tražila novac. Pošto ga nije imao, ona ga je oterala. Ponovo je pokušao naredne nedelje, ali ishod je bio isti. Čuo je svoje unuke kako je nagovaraju, ali njena odluka je bila čvrsta. Starac je bio nezadovoljan zbog toga što njegova snaja tako koristi dečake, ali bio je kadar da sagleda situaciju iz njenog ugla. Razmišljao je o situaciji nekoliko dana. Odbacio je mogućnost da nagovara svog sina. Mogao je da proda ili založi svoj dom, ali to mu se nije činilo mudrim s obzirom na njegove godine. A pregovaranje sa snajom u manjem iznosu sigurno bi izazvalo ogorčenost shvatio je da odluka njegove snaje kažnjava sve. On i njegovi unuci propuštaju zajedničko vreme, a majka dečaka propušta slobodno vreme bez roditeljskih obaveza. Starac je neprestano vizualizovao radosne subote sa svojim unucima. Video je sebe kako vodi prijetan razgovor sa njihovom majkom kada dolazi da ih preuzme. Čak i vizualizovao sebe kako telefonira sinu da mu prepriča koliko im je zabavno bilo. Bio je veoma pažljiv da nikoga ne poveže sa osjećanjem gorčine i da nikoga ne krivi. Verovao je da je to najbolji mogući ishod za sve. Nedeljama je vizualizovao svaki trenutak savršene subote. Najzad, nakon četiri nedelje, Snaja ga je pozvala telefonom. Pronašla je privremeni posao u robnoj kući. Upitala ga je da li bi bio voljan da pričuve dečake svake subote. Jedina stvar koju nisam vizualizovao jeste to da ona dobija posao, rekao mi je. Pa ipak to sasvim ima smisla. Ona to voli, a tako zarađuje i dodatni novac koji joj je neophodan. Prošli smo kroz težak period, ali na kraju se sve dobro završilo. Suočavanje sa iracionalnim strahovima Nedavno mi se za pomoć obratio jedan sredovečan čovek. Njegov brak se okončao nekoliko godina ranije i želao je da ponovo počne da se viđa sa ženama. Međutim, razvio je fobiju od poziva na sastanak. Nije imao problem da se upoznaje sa ženama jer mnogi je sretao zbog prirode svog posla. Ipak pri samoj pomisli na to da neko od njih pozove da izađu, oduzeo bi se od straha. Znao je da je taj strah iracionalan, ali on je svejedno dramatično uticao na njegov život. Pokazao sam mu jednostavnu, zabavnu vežbu koja eliminiše problem za nekoliko minuta. Rekao sam mu da se opusti i da zamisli sebe kako poziva neku ženu da izađu, a ona ga odbije. Kako se osjećaš? upitao sam ga. Prilično glupavo, odgovorio mi je. Dobro, osjećaš se glupavo. Pa šta? Da li je to kraj sveta? Uzdahnuo je. Predpostavljam da nije, samo ne volim da se osjećam glupavo. Da li si ti dobra, poštena i brižna osoba, upitao sam ga. Da. U tom slučaju, ko je glup, ti ili ona? Ja, jer sam ja odbijen. I zbog toga više nikada nećeš pitati ni jednu ženu da izađe sa tobom. To je glupavo. Nastupila je duga tišina. Pretpostavljam da jeste. Najzad je progovorio. Dobro, sada priđi nekoj drugoj ženi i pita je da li bi izašla sa tobom. Šta ona kaže na to? Nešto grubo. I kako se osjećaš? Glupavo. Uhuh, uh. dakle, kad god te odbiju, osjećaš se glupavo. Sada zamisli sebe sa nekom divnom ženom i kako si vrlo zaljubljen u nju. Koliko puta bi se isplatilo osjećati se glupavo da bi se došlo do tog stanja? Jednom, dva put, sto puta. Nasmejao se na to i ja sam znao da je problem rešen. Nedugo zatim, nakon svega nekoliko odbijanja, on je pronašao atraktivnu ženu sa kojom deli život. Tajna ove tehnike je u tome da zamislite najgori mogući scenario i zapitate se možete li da se nosite sa njim. U svom umu možete učiniti da to izgleda vrlo napregnuto i besmisleno. U stvarnosti problem nikada neće biti loš kao najgori scenario. Kada postanete svesni da možete da se nosite sa tim, lako ćete savladati iracionalni strah. Predlažem afirmacije. Sve se dobro odvija po mene, danas, kao i svakog drugog dana. I samouveren sam i imam kontrolu nad svojim mislima i osjećanjima. Kontrola navika u ishrani. Reklo bi se da čitav zapadni svet vodi bitku protiv gojaznosti. Svaka druga osoba je na dijeti, iako su rezultati držanja dijeta neverovatno niski. Naravno, morate jesti radi svog zdravlja, ali hrane ima u takvom izobilju da je iskušenje da se prejedete ili da jedete nezdravu hranu stalno prisutno. Srećom, možete koristiti kreativnu vizualizaciju kako biste uspostavili i održavali svoju idealnu težinu. U vizualizaciji zamolite svog anđela čuvara da vam se pridruži. Zapitajte ga zašto se prejedate. Odgovor može biti da ste usamljeni, da osjećate dosadu ili da ste pod stresom. Možda jedete iz užitka, pritom izlažući sebe preobilnoj i pogrešnoj hrani. Možda prejedanjem kažnjavate sebe moguće je da dobijete odgovor koji niste očekivali. Postavite bilo koje drugo pitanje koje vam se čini relevantnim. Možda ste se učlanili u teretanu, ali redko odlazite da vežbate. Upitajte svog anđela čuvara zašto se vaša podsvest opire vežbanju. Možda žudite za određenom vrstom hrane. Vaš anđel će vam objasniti zašto se tako ponašate. Kada dobijete odgovor koji ste tražili, osmislite nekoliko afirmacija koje će vam pomoći da promenite svoje navike u ishrani. Vizualizujte sebe, bar jednom dnevno, kako imate veličinu, težinu i figuru koje zaslužujete. Kad god možete, vizualizujte uči obroka i gledajte sebe kako jedete polako, uživate u manjim porcijama nego ranije, ali se osjećate potpuno zadovoljeno nakon svakog obroka. Ostanite uvereni da ćete postići svoj cilj. Naravno, vreme koje će vam biti potrebno da dostignete cilj zavisi od kilograma koje želite da izgubite. Neophodno je da budete strpljivi, jer metodi brzog mršavljenja nikada ne funkcionišu na duže staze. Možete izgubiti nekoliko kilograma za svega nekoliko nedelja, ali kada je reč o drastičnijem smanjenju težine, posvetite tome bar jednu celu godinu. Zadržite svoj cilj. Koristite pozitivne afirmacije i proslavite svaki uspeh na putu prema novom sebi. Vaš anđeo čuvar će vam pomoći da postepeno promenite pristup ishrani i vežbanju. Redovno mu se obraćajte. Rešite da ćete jesti samo kvalitetnu hranu, bogatu zdravim sastojcima koji su potrebni vašem telu i da ćete stati kada se zasitite. Osmislite program vežbanja koji će vam prijati nastavite sa svojim vizualizacijama i budite uvereni da ćete ostvariti svoj cilj. Između ostalih predlažem i afirmacije. Volim svoje telo i uživam da vodim računa o njemu. I uživam da pojedem dovoljno dobre, zdrave hrane. Odvikavanje od pušenja Kada je reč o pušenju, postoje tri važna faktora. Tu je, naravno, zavisnost – Nikotin je izuzetno adiktivna droga. Srećom, u organizmu se zadržava svega 72 sata. Psihološki faktor koji je povezan sa pušenjem važniji je nego zavisnost. Imaćete šta da radite s rukama, učinit će da se osjećate samouverenije ili će vam čak obezbediti način da se sporo ubijete. Najvažnije od svih faktora jeste navika da se puši. Ljudi često pale cigaretu dok telefoniraju, u kolima ili dok uživaju u piću. Često nisu ni svesni toga što rade, već se cigareta jednostavno od nekud stvori u njihovoj ruci. Čak i pušači znaju da je to prljava, skupa i potencijalno smrtonosna navika. Nažalost, zbog komplikovane kombinacije zavisnosti, psiholoških razloga i navike, mnogim pušačima se čini da je teško ostaviti pušenje. Takođe, moguće je da se plaše abstinencijalne krize ili da će dobiti na težini. Ukoliko želite da prestanete da pušite, vizualizujte svog anđela čuvara i zapitajte ga zašto zapravo pušite. Razmislite kakva je od te navike. Promislite o tome kada završite sa vizualizacijom i odlučite da je pravo vreme da dignete ruke od nikotina. Vizualizujte ponovo sledećeg dana i pogledajte svoju budućnost oslobođenu nikotina. Pogledajte kako vaše telo reaguje na tu zamisao. Kada to uradite, odredite dan za prestajanje, najbolje 2-3 dana kasnije. To će vam dati vremena da razmislite o razlozima za prestanak. Takođe, imat ćete dovoljno vremena da stvorite nekoliko pozitivnih afirmacija. Možete govoriti sebi, Ja sam zdrav nepušač ili odlučujem da ne pušim. Imam kontrolu i trajno sam ostavio pušenje. Na dan koji ste odredili za prestanak pušenja, očistite sve pepeljare u kući i sklonite ih. Sedite u udoban položaj i opustite se. Vizualizujte sebe kao zdravu, živahnu osobu u dobroj formi i kao trajnog nepušača. Prođite kroz sve razloge za to što želite da prestanete i čestitatejte sebi na tome što činite nešto izuzetno važno za sebe i svoje voljene. Prođite kroz jedan svoj uobičajeni dan i zamislite kako radite uobičajene stvari, ali kako ih radite kao nepušač. Čestitatejte sebi na odluci koju ste doneli. Osetite se pozitivno i ponosno. To je veliki podvig i vi treba da osjećate ponos. Ponavljajte vizualizaciju bar jednom dnevno tokom narednih deset dana. Ukoliko osetite želju za cigaretom, odvojite 5 ili 10 sekundi za vizualizaciju kako biste učvrstili svoj ponos zbog podviga koji činite. Uživajte u tome što postajete i trajno ostajete nepušač. Nakon nekoliko dana moći ćete da promenite svoju vizualizaciju u onu u kojoj čestitate sebi zato što ste uspeli da postanete ne pušač. Nakon otprilike mesec dana učinite nešto da nagradite sebe. Postigli ste nešto izvanredno i zaslužili ste da proslavite. Ako ikada osetite želju da zapalite cigaretu, ponovite svoju vizualizaciju dok ona ne nestane. Predlažem afirmacije ja sam ponosni nepušač i moja želja za dobrim zdravljem je mnogo jača od želje za cigaretu. Lečenje nesanice Nesanice je čest problem. Srećom, to je jedan od onih problema na koje se može uticati kreativnom vizualizacijom. Izuzetak je nesanica izazvana zavisnošću od droge ili alkohola. Ukoliko su to uzročnici vaše nesanice, Biće vam potrebna stručna medicinska pomoć. Čaj, kafa ili mineralna voda takođe mogu uticati na vaš san. Ukoliko imate problem da zaspite, trebalo bi da prestanete da uzimate te stimulanse što ranije tokom dana. Drugi problem je to što neki ljudi počinju da brinu čim legnu u krevet. Ukoliko ste skloni tome da razmišljate o brigama čim isključite svetlo, Kažite sebi odlučno da ćete se suočiti sa svim brigama sutra u 11 pre podne i da nema razloga da brinete sada. Velika dobrobit koju kreativna vizualizacija donosi u lečenju insomnije jeste to što proces zahteva potpunu opuštenost. Većina ljudi zaspi čim se sasvim opusti u krevetu. Upravo to će se dogoditi dok budete ležali i izvodili svoju kreativnu vizualizaciju da vam pomogne da zaspite. Kada se opustite, otidite na svoje tajno mesto. Smestite se što udobnije i pogledajte okolo. Ukoliko ste na tajnom mestu, možete posmatrati divne predmete koji ukrašavaju sobu. Možete pustiti neku prijatnu muziku i leći u luksuzan krevet, osjećajući toplinu, sigurnost i veoma, veoma izražen umor. Ukoliko se nalazite na otvorenom prostoru, možete uživati u pogledu neko vreme, a potom lezite, zatvorite oči, uživajte u prijetnoj toploti dana i prepustite se osjećaju pospanosti. Ukoliko vam to ne pomogne da se uspavate, mislite na nešto lepo što vam se dogodilo u poslednje vreme. Uživajte u prisećanju na to iskustvo, a potom se vratite na neki raniji prijetan događaj. Nastavite dalje sve dok se ne uspavate. Preporučujem afirmacije. Uživam da se opuštam i spavam u krevetu. I kada legnem u krevet, brzo se opustim i zaspim. Suočavanje sa negativnim emocijama. Čak i pozitivne emocije mogu da predstavljaju teret. Stoga nije čudno što mnogi ljudi vode večne bitke sa negativnim emocijama kao što su ljutnja, strah i krivica. Jedan moj rođak ima problem sa besom i eksplozivno reaguje na najmanju provokaciju. To uznemirava sve ljude oko njega, a on osjeća krivicu koja ga naknadno preplavi. Srećom, poboljšao se pošto sam ga ja ohrabrio da, pre nego što reaguje, deset puta polako i duboko udahne i izdahne. Potom sam mu da vizualizuje najpovoljniji ishod u određenoj situaciji. Rezultat je neverovatan kada se suzdrži dovoljno dugo da to učini. Iako je vrlo uznemiravajuća, osobina mog rođa kada se razbesni ipak je zdravija od pristupa mnogih drugih. Oni potiskuju svoj bes. Postoje mnogi razlozi za to. Moguće je da im nedostaje samopouzdanja i da imaju poteškoće da se istaknu. Moguće je da su ih roditelji učili da ne pokazuju osjećanja u javnosti. Oni mogu prevazići taj problem ukoliko vizualizuju situacije iz prošlosti u kojima nisu uspeli da pokažu svoje osjećanja, a zatim vizualizuju sebe kako rukovode situacijom sa smirenošću, samopouzdanjem i sigurnošću. Većina strahova je u vezi sa osjećanjem nesigurnosti i manjkom samopouzdanja. Sve se to može prevazići pomoću vizualizacije u kojoj delujete samouvereno i na pozitivan način. Krivica je posebno parališuća emocija. Po svojoj prirodi to je dobra emocija koja nas sprečava da činimo stvari za koje znamo da su pogrešne. Međutim, mnogi ljudi godinama nose osjećaj krivice i on ih sputava jer se ne osjećaju dobro. Naravno, najbolji lijek je izvinjenje i ispravljanje svoje greške. Međutim, to nije uvek moguće. Budite svesni toga da svi pravimo mnogo grešaka, Vizualizujte scenu koja vam je izazvala krivicu. Izrazite žaljenje. Ponovite vizualizaciju, ali sada scenu posmatrajte na manjem ekranu. Ponovo izrazite žaljenje. Na kraju, vizualizujte scenu ponovo na još manjem ekranu. Izrazite žaljenje i kažite da ste naučili svog iskustva i da ćete se truditi da u buduće postupate bolje. Neka mali ekran postaje sve manji i manji, dok ne iščezne. Često ljudi nose nepotrebnu krivicu. Ukoliko primjera radi, morate nekoga da odbijete, moguće je da ćete osjećati krivicu, čak iako je vaše ne sasvim razložno. Jedan moj učenik je osjećao krivicu jer se nije zaustavio da pomogne žrtvama saobraćane nesreće. On nije stao jer su se dve osobe koje su bile među žrtvama potukle ipak on je svojim mobilnim telefonom pozvao pomoć. Ja mislim da je on učinio sve što je trebalo u datoj situaciji i da nema razloga da osjeća krivicu. Naravno, osjećanje krivice je i dalje tu, bilo opravdano ili ne. Lek je u tome da vizualizujete ceo incident i kažete stebi da ste učinili sve što ste mogli u datom trenutku. Napravite potom pauzu I sačekajte da vaše telo reaguje. Ukoliko osetite pozitivan odgovor ili ukoliko on izostane, kažite zbogom tom događaju i prepustite ga zaboravu. Ako vaše telo reaguje negativno, ponavljajte vizualizaciju sve dok vaše telo ne odgovori pozitivnim signalom. Predlažem afirmacije: Uživam u kontroli svojih emocija i ja sam pozitivna osoba i nemam vremena za ružne misli i osjećanje. Otklanjanje bolnih uspomena Teško da ćete proći kroz život, a da vas neko ne povredi. Ponekad vas povrede s namerom, ali mi često preoveličamo stvar u svojoj glavi. Srećom, bol koji tako nastaje može se uspešno otkloniti pomoću kreativne vizualizacije. Opustite se, a potom otidite na svoje tajno mesto, Vizualizujte sebe kako se opuštate na svom posebnom, tajnom mestu. U svoj mašti čujete kako neko kuca na vrata. Otvarate ih i pozivate gosta da uđe. Vaš gost je medicinska sestra. Ona je posebna medicinska sestra koja će učiniti da nestanu vaše bolne misli, osjećanja i sećanja. Sedite ponovo i dopustite medicinskoj sestri da vam opipa puls. Ona stoji ispred vas i stavlja obe ruke na vaša ramena. Njene ruke su tople i vi osjećate kako se kroz vaše telo širi prijatna toplina. Istovremeno osjećate kako ona izvlači sve loše uspomene iz vašeg tela. Prepuštate se osjećaju olakšanja i sreće koje već dugo niste osjetili. Kada izvuče sav bol iz vašeg tela ona se nasmeši, žustro protrlja ruke i I kaže vam da je možete pozvati kad god vam zatreba njena pomoć. Ona onda odlazi, a vi nastavljate da se opuštate koliko god želite. Kad se budete osetili spremnim, vratite se svom svakodnevnom životu. Otkrićete da su vaše bolne uspomene nestale i bit ćete ispunjeni srećom i zadovoljstvom. Ponavljajte ovu vizualizaciju kad god vam zatreba, sve dok bol sasvim ne iščezne. Predlažem afirmacije, ne živim u prošlosti i uživam u pozitivnom razmišljanju i produktivnim mislima. Poboljšanje vaše veze U vašoj intimnoj vezi kreativna vizualizacija može povećati sreću i zadovoljstvo kojima uživate. Naravno treba da održavate ljubav i magiju, živim na sve moguće načine. Treba da radite na izgradnji uspešnog zajedničkog života, a da uz to sačuvate svoj identitet. Shvatite da ni vi ni vaš partner niste savršeni i da oboje pravite greške. Ipak, uz obostranu ljubav možete izgraditi vezu za čitav život. U svojoj seansi kreativne vizualizacije zamislite svog partnera i sebe kako zajedno uživate u sreći i zabavnim trenucima. Ukoliko prolazite kroz težak period u vezi, vizualizujte uspešan ishod. Vizualizujte vas dvoje kako komunicirate smisleno i otvoreno ma šta da se događa u vašim životima. Preporučujem afirmacije. Ja sam pažljiva osoba i uvek imam razumevanja za, pa navedite ime partnera, volim da delim svoj život sa ime partnera, i stalno istražujem nove načine da uživam u vezi sa ime partnera. Većina ljudi se žali na nedostatak vremena. Ipak, svi imamo identičnu količinu vremena svakog dana. Neki ljudi za svoje 24 sata postignu više od drugih, ali možete unaprediti veštinu organizacije svog vremena pomoću kreativne vizualizacije. Ukoliko smatrate da ste pregoreli od posla, Treba da dodelite drugima jedan deo ili da razvijete veštinu organizacije vremena. Najkorisniji savet koji sam dobio u vezi sa tim jeste da napravim spisak stvari koje moram da obavim, a potom da ih rasporedim prema važnosti. Neophodno je završiti najvažniji zadatak na listi pre nego što se pređe na sledeći i tako do kraja spiska. Čak i ukoliko ne bih uspeo da završim sve sa liste, najvažnije stvari bile bi ispunjene. Preostale stavke bi ostale za listu stvari koje treba da uradim sutra. Oklevanje je drugi problem. Ukoliko neprestano odlažete neželjene zadatke, kad tad ćete se suočiti s problemima. U svojim seansama kreativne vizualizacije zamislite sebe kako radite sve što treba bez stresa i brige. Vizualizujte sebe kako ispunjavate najpre najvažnije zadatke i kako povremeno pravite pauze da biste se odmorili i opustili. Zamislite sebe kako ispunjavate rokove tako što ste efikasni i dobro organizovani. Preporučujem afirmacije. Izuzetno dobro koristim svoje vreme i svakoga dana postignem ono što sam nameravao. Poboljšanje memorije. Može vam to zvučati čudno, ali vi imate savršenu memoriju. Sve što ste ikada doživeli, pohranjeno je u vašem mozgu. Jedini problem je u tome što prizivanje pojedinih sećanja ponekad ne funkcioniše dobro. Srećom, to se može poboljšati kreativnom vizualizacijom. Kad god vam se desi da se upinjete, da se setite nekog podatka ili nečeg imena, opustite se i vizualizujte kako vam informacija dolazi u susret. Možete vizualizovati svoj um kao veliki kompjuter. Kada ga upitate za neku informaciju, štampač istovremeno počinje da radi i vama se isporučuje željeni podatak. Možete zamisliti sebe kako sedite ispred kompjutera kucajući pitanje. Potom čekate koji tren i onda se na ekranu ispiše informacija za kojom tragate. Ja volim da zamišljam prazan papir na koji se ispisuju informacije u mom umu i koji mi potom lebdi pred očima sa svim željenim podacima. Važna stvar je da ne paničite, posebno ukoliko ste na ispitu ili nekakvom testu. Ostanite opušteni i zahtevajte od svog mozga informaciju koja vam je potrebna. Ukoliko se ona tamo nalazi, ukazat će vam se. Preporučujem afirmacije – jasno pamtim imena i lica i sećam se svega što mi je značajno. Eliminacija strahova Strahovi i fobije veoma dobro reaguju na kreativne vizualizacije. Razlog tome je to što možete vizualizovati sve što za vas predstavlja teškoću u sigurnom ili čak izdvojenom okruženju. Ukoliko, primera radi, imate fobiju od paukova, možete vizualizovati sebe kako posmatrate malenog pauka koji je nekoliko metara udaljen od vas. Obratite pažnju na to kako vaše telo reaguje na tu sliku i pomerite pauka još dalje ili ga približite u zavisnosti od telesne reakcije. S vremenom ćete dozvoljavati pauku da vam se sve više približava sve dok na posledku ne budete smeli da ga držite na dlanu dok vaše telo uopšte ne reaguje. Pretpostavimo da se plašite visine. Možete početi da vizualizujete sebe ispred visoke zgrade. Ulazite u nju i penjete se uza stepenice do sledećeg sprata, a onda gledate kroz prozor. Ukoliko je vaše telo mirno i opušteno, popnite se na sledeći sprat i opet gledajte kroz prozor. Nastavite sve dok se ne popnete na vrh zgrade ili dok vaše telo ne reaguje negativno. Ako dođe do negativne reakcije, odmaknite se nekoliko koraka od prozora, udahnite duboko nekoliko puta i kažite sebi: "Ja sam miran i opušten." Vratite se do prozora i ponovo pogledajte dole. Nastavite to da činite sve dok vaše telo ne prestane da reaguje. Potom se popnite na sledeći sprat i ponovo pogledajte dole. Takva vizualizacija strahova postepeno ih ublažava i smanjuje njihovu snagu sve dok ne prestanu da vas muče. Predlažem afirmacije, osjećam se oslobođenim od nekadašnjih strahova i verujem u svoju sposobnost da kontrolišem svoje misli i postupke. Podsticanje samopoštovanja. Nizak nivo samopoštovanja muči milioni ljudi i sprečava ih da postignu sve što bi mogli. Ljudi sa normalnim nivom samopoštovanja osjećaju se dobro i imaju mnogo bolje izglede da postignu uspeh nego ljudi sa niskim nivom samopoštovanja. Postoji jaka veza između samopoštovanja, sreće i uspeha. Odakle dobro samopoštovanje uopšte dolazi? Ono je zapravo kombinacija u kojoj se osjeća osoba dobro i zadovoljno sobom i istovremeno reflektuje to uverenje prema spoljnom svetu. Samopoštovanje dolazi iz vas i ne zavisi od toga kako vas vide drugi ljudi. To je način postojanja koji je preduslov da bi se osoba osjećala zadovoljno, srećno i sigurno. Uz valjano samopoštovanje možete prebroditi povremene padovi promašaje Jer ste svesni da su oni samo privremeni, a da uspeh čeka iza ugla. Henry Ford je rekao: Neuspeh je prilika da se ponovo počne na pametniji način. Srećom, kreativna vizualizacija je efikasno sredstvo pomoću kojeg možete razviti više samopoštovanja. U svojim vizualizacijama gledajte na sebe kao na osobu vrednu svega najboljeg što život može da joj pruži. Svidite se sebi volite se, poštujte i prihvatite sebe. Zamislite sebe kao samouverenu, opuštenu osobu koja ima potpunu kontrolu nad svakom situacijom. Počnite tako što ćete vizualizovati događaje iz prošlosti koji vas predstavljaju u dobrom svetlu. Možda vam je tom prilikom neko čestitao ili ukazao počast. Nakon toga, vizualizujte sebe kako razgovarate sa nekim koga veoma cenite Slušajte tu osobu dok vam govori šta najviše ceni kod vas. Možete vizualizovati sebe kako dobijate ovacije od strane velike grupe ljudi. Svi oni vas vole, dive vam se i poštuju vas. Nakon što ste vizualizovali te pozitivne scene, svojom voljom izaberite jednu situaciju koja je za vas predstavljala teškoću, ali sada vizualizujte sebe kako izlazite na kraj sa tom situacijom, upravo onako kako biste želeli. Zamislite sebe kako koristite pozitivan govor tela i emitujete samopouzdanje i sreću. Može vam koristiti da proživite čitav uobičajen dan u svojoj vizualizaciji, čineći sve ono što inače radite, ali radići to onako kako želite da se stvari odvijaju od sada. Gledajte sebe kako primere radi, zadržavate kontakt očima sa drugima. Zamislite sebe kako se smijete više nego ikada ranije, zato što ste istinski srećni i zato što uživate u novom načinu života. Kombinujte to sa pozitivnim afirmacijama koje služe da povećavaju vaše zadovoljstvo činjenicom da ste osoba kakva jeste. Možete reći volim ljude i ljudi vole mene. Ja sam društvena i samouverena osoba ili biram da budem sve ono što mogu da budem. Ljubav prema sebi svako od nas treba da voli i neguje samog sebe. Zapravo, to treba da radimo neprestano. Nažalost, mnogi ljudi se gnušaju sebe i preziru se. Veoma je teško postići bilo šta ukoliko sebe umesto prijateljem smatrate neprijateljem. Osmislite nekoliko pozitivnih afirmacija koje ćete koristiti kada god uhvatite sebe da razmišljate negativno. Možete, na primjer, ponavljati ja sebe volim bezuslovno. U svojim seansama vizualizacije kažite sebi koliko zapravo volite i cenite sebe. Obratite posebnu pažnju na eventualne reakcije svog tela na te pozitivne izjave. Na osnovu toga kasnije možete formirati afirmacije kao odgovor na bilo koju negativnu reakciju tela. Smežite se sebi kada god prođete pored ogledala i izražavajte ljubav prema sebi tiho ukoliko je tako neophodno. Negujte sebe tako što ćete redovno dozvoljavati sebi sitna zadovoljstva. Kad god uradite nešto dobro i vredno, tiho sebi čestitajte i učite da ste vredna i ljubazna osoba. Preporučujem afirmacije ja volim sebe i imam mnogo talenata i sposobnosti koji me čine divnom osobom nema potrebe da budete skromni kada formulišete ove afirmacije. Motivacija Ništa se ne događa bez motivacije. Motivacija se automatski razvija kada ste uzbuđeni zbog nečega i jedva čekate da to počne da se događa. Međutim, motivacija ponekad može da splasne ili da čak potpuno iščezne kada nestane inicijalno uzbuđenje. Srećom, Možete koristiti kreativnu vizualizaciju da obnovite svoju motivaciju kad god je to potrebno. Opustite se, a potom vizualizujte uspešno ostvarenje cilja. Osetite prijatnost i zadovoljstvo koje ćete doživeti kada ispunite zadatak. Vratite se na početak svog projekta. Osetite uzbuđenje i motivaciju koje ste tada osjećali. Pošto vizualizujete ostvarenje, kao i početak, Vratite se u sadašnji trenutak i pustite da se sav entuzijazam, energija i motivacija koje ste apsorbovali prenesu u sadašnjost. Kada otvorite oči nakon vizualizacije, osjećat ćete se motivisanije nego ikada. Ponavljajte to kad god osjetite da vam je potrebno. Ponekad će vam biti potrebno da se motivišete za neki posao za koji niste zainteresovani. Tada vizualizujte neki svoj prethodni uspeh. Nije važno iz koje je oblasti života. Dopustite da radost i zadovoljstvo zbog obavljenog posla ispune svaku ćeliju u vašem telu. Kada to učinite, mislite o projektu u kojem trenutno učestvujete i razvijte ista osjećanja u vezi sa njim. Kada osetite da ste spremni, otvorite oči i nastavite sa tim poslom. Moguće je da ćete morati da izvedete tu vizualizaciju više puta pre nego što uspete da akumulirate dovoljno motivacije da obavite zadatak. Predlažem afirmacije. Uživam u ostvarenju svojih ciljeva i ja sam uspešna osoba koja je na putu da ostvari još veća dostignuća. Rešavanje problema. Svako od nas se s vremena na vreme suoči sa nekim problemom. Kreativna vizualizacija vam omogućava da razmotrite svoje probleme i da ih rešite glatko i bez stresa i pogoršavanja. Kada sledeći put budete imali problem, sedite u dobom položaj i opustite se na uobičajeni način. Setite se nekih prijatnih aktivnosti u kojima ste uživali u skorije vreme. Kada osetite da ste spremni, razmišljajte o problemu koji vas muči. Vizualizujte scenu u kojoj se taj problem ispoljava. Sagledajte scenu izolovano kako se odvija odvojeno od drugih stvari, kao da gledate na televiziji kako se to događa nekom drugom. Kada budete odgledali celu scenu, vratite se na početak i odgledajte ponovo. Međutim, ovog puta je problem rešen, a vi posmatrate scenu na ogromnom bioskopskom platnu. Uočite razlike između te dve scene. Sagledajte šta je potrebno učiniti da bi se problem rešio. Ukoliko su u scenu umešane i druge osobe, možete ponovo posmatrati sa njihovih tačaka gledišta. Do ovog trenutka ovo nije bila uobičajena kreativna vizualizacija pošto smo svesno ostavili po strani sve emocije. Kada budete osetili da znate sve što treba kako biste rešili poteškoće, pustite scenu još jednom na velikom platnu, ali ovog puta dodajte boje, energiju i emocije. Vizualizujte sebe kako prevazilazite problem bez stresa i tenzije. Kada budete spremni, Otvorite oči i nastavite sa svakodnevnim životom spremni i pripremljeni da delate kako biste rešili problem onako kako će svima koristiti. Moguće je da ćete morati da provežbate više puta pre nego što dočekate konačnu vizualizaciju u kojoj neće biti negativnih emocija. Predlažem afirmacije. Verujem svoj proceni i sasvim verujem u sebe. Donosim ispravne odluke nakon pažljivog promišljanja. Obnavljanje duše Jedan od mojih omiljenih pesnika je William Butler Yeats. U poemi Jedreći prema Vizantiji napisao je sledeće stihove. Star je čovek, tek jedna tričava stvar, dronjav kaput što visi na čiviluku. Osim kad njegova duša raspiri pesme žar, o svakoj riti što ko smrtno odelo nosi. Stih Dronjav kaput što visi na čiviluku veoma je tragičan. Dok ne pročitate sledeći stih i ne otkrijete da duša vatreno peva. To je ono što treba da činite u svakoj prilici. Dopustite svoj duši da peva. Skoro jednako je važno i da bodrite duše drugih da pevaju. Kreativna vizualizacija je proces koji automatski neguje vašu dušu. Kad god usporite, Napravite pauzu i opustite se, vi hranite svoju večnu dušu. Možete praktikovati posebne vizualizacije kojima je namena da obnavljaju vašu dušu. Opustite se na uobičajen način, a potom umirite um koliko god možete. Koncentrišite se na disanje i postanite svesni životne sile koje se nalazi u svakoj ćeliji i vašeg organizma. Izrazite ljubav koju osjećate prema sebi. Shvatite da ste savršeni upravo takvi kakvi jeste i da ste ovde da ispunite neku svrhu koju vam je namenio univerzum. Zahvalite svoju duši na tome što vam dozvoljava da iskusite svoj životni vek. Vizualizujte sebe kako provodite vreme sa porodicom i prijateljima i kako imate sposobnost da vidite njihove večne duše. Primetite unutrašnju lepotu koju svako koga sretnete poseduje. Uputite svoje duši misli pune ljubavi i zahvalnosti. Uživajte u tim posebnim trenucima što duže možete. Kad osetite da ste spremni, tri put duboko udahnite i izdahnite, potom otvorite oči, protegnite se i nastavite dan. Gotovo odmah nakon vizualizacije primjetit ćete promenu u svom energetskom nivou. Takođe, posle određenog vremena ćete postati svesni istine da smo mi duhovna bića koja imaju fizička iskustva. Nažalost, pritisak svakodnevnog života ne dozvoljava nam da ta osjećanja dugo zadržimo. Zato treba ovako da negujete svoju dušu što češće možete. Preporučujem afirmacije. Ja sam vredan, sastavni deo univerzalne životne sile i ispunjavam svoju kosmičku sudbinu. Vizualizacija idealnog života Ova vežba je veoma prijatna. Sve što treba da uradite jeste da se opustite i da razmišljate o srećnim trenucima iz svoje prošlosti. Doživite ih što življe možete. Doživite emocije koje ste osjećali i koliko ste srećni tada bili nastavite da oživljavate srećne trenutke svoje prošlosti koliko god želite. Kada budete spremni, projektujte sebe u budućnosti i vizualizujte kako će izgledati vaš život za pet godina. Naravno, događaju u svetu mogu promeniti sliku koju stvorite, ali to nije važno. Slika koju formirate u svom umu daće vam snažan osjećaj kako će vaš život verovatno izgledati – Razmislite o domu u kojem ćete živeti. Možda ćete izabrati neki drugi grad ili čak drugu državu. Vizualizujte sebe kako prolazite kroz jedan uobičajen dan, od ustajanja ujutro pa sve do povratka u krevet uveče. Obratite pažnju na sve što je drugačije u odnosu na vaš sadašnji život. Kada to uradite, zapitajte se da li je upravo to život kakav želite da vodite za pet godina. Ako nije, Prođite ponovo kroz svoj budući dan, ovog puta živići život upravo onakav kakav želite. Dozvolite sebi slobodu da promenite sve čime niste zadovoljni. Pošto prođete kroz savršen dan, mislite o uspesima i dostignućima koje ste ostvarili u prethodnih pet godina. Naravno, iako se u vizualizaciji osvrćate prema prošlosti, to je zapravo celih pet godina unaprede doživite sebe prepoznatog i priznatog od strane kolega zbog vaših dostignuća i doprinosa. Uživajte u toj kreativnoj vizualizaciji što duže možete. Posebno uživajte u osjećanjima ponosa, uspešnosti i sreće koja se bude kada posmatrate svoje uspehe tokom petogodišnjeg perioda. Kada budete spremni, vratite se u sadašnjost i otvorite oči. Mislite o svojoj vizualizaciji, I zapitajte se da li ste na putu da ostvarite takvu veličanstvenu budućnost. Mislite o promenama koje treba da unesete u svoj život da biste stigli do nje. Da li ste spremni da platite cenu da biste postigli takvu budućnost? Ako niste, prođite još jednom kroz vizualizaciju, kreirajući nešto skromniju budućnost. Pogledajte da li ona deluje zadovoljavajuće kao prethodna postoje šanse da neće tako delovati. Setite se da možete da postignete sve što vaš um naumi. Kako možete uživati u savršenoj budućnosti ako postavite za cilj nešto manje od onoga što su vaše najdublje želje? Razmišljajte o savršenom životu koji ste vizualizovali. On se neće ostvariti odjednom. Rasporedite put u manje korake – Vizualizujte sebe kako ostvarujete jedan po jedan cilj na putu ka savršenoj budućnosti. Preporučujem afirmacije. Danas je izuzetan dan za mene. I ja sam srećna, zdrava i uspešna osoba koja ima kontrolu nad svojim životom.